Svi ljudi, dobrodošli u jednom epizodu Minecraft preživljavanja. Znači, danas opet igra Minecraft, više ste ga podržali nego Bravo Stars. Znači, više je bilo lajkova na ovome Minecraftu nego na Bravo Stars. I da, kao što vidite, kupio sam ovo od villagera, ovo dva mača. Izbacio sam upravo jedan. Oh, brate, glava me boli. I da, izbacit ću opet dva videa. Minecraft će izbaciti i Bravo Stars. Koji bude da budete više podržali, taj će sljedeći da, tog ću sljedećeg da izbacim. Znači, ajde da uđem ovdje. To što ću prvo da uradim je da stavim ovo. Gledajte sad ovo što ću da uradim. Ovo tu. I mapu. Tu. O, koliko je. Da, ovdje sam se preselio. Ovdje će biti baza. I vidite ovo kuću kako lepa, a da, predina je. Evo ovdje nema ništa. To sam tek htio da pravim. Sam ja tu čuo creeper ili? A, to sam ja, creeper. Uzet ćemo ovaj mač, idemo da isprobamo kakav je ovaj mač. To sam kupio od villagera. Ajde svinje, mislim da će ga zapaliti, pošto je ovaj mač, mislim, takav. Čekaj, budi mirno. Budi mirno, bre. Ne, nije ga zapalila. Brate. Meni se ovaj mač nije ni strošio jebati. Brate, on nije ni se strošilo. Ovo je neki bug ili je to tako? Ajde da probamo nekoj droj na ovoj. Ču da probam. Ja mogu da se nije ni malo ni strošio. Ah, evo ga sada je krenulo će. Da se troši, znači možda prvi dva hita. Nije se istrošilo, sad izgleda da hoće. Znači, što sam ja želao da uradim u ovom klipu, ićemo sa konjom da putujemo. Auć. Ujebem ti, ubiću konja. Beži tamo, svinju. Beži konju, ću svinju da udarim. To daj si mi. To crkni kod tebe. Evo će da ti stručim da možda prođeš. Te ruči moju ruku, majko. Evo, ajde. Au, što sam ti ja iskinu će... Ajmo, diha, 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 diha. Ananarara, bim, bim, bide bube. Ajmo, miiii, koliko je koji je draba, da vedem. Ekstra, brate moj. Ajmo sad. Dobro. Kako će preko ovoga? Znači, kako je ono konje tamo, baš je lep jebote. Dobro, ovdje imaju kao neke ledne, što isti, ne znam šta je ovo. Ledeni bajam. No dobro, već pada mrak, tako da ja ću da se vratim, da prespam i onda ću tek da krenem. Ne, ne u rupu to, to ajde, teraj koniću, teraj. Ja sam se bojim da ću se negdje zagubiti. Gledaj kako brzo, gledaj ovaj moj munj kako ide brzo. Ajde. O, da, danas ćemo ići da, ne, ne da, nego ićemo kod villagera. Ićemo kod villagera da trejdamo. Aj, jodi, ćemo srušiti. Brate, oko obsidijan, da li vam ruku.
что это? Ай, прочь. Айди, прочь. То... Ай, очень загородим. То... Врата. Ну, я проспал. Давайте мечку две лидера дать трейдему. Агат. Заспас. Добро, я смет ударил коня. Не, не верю. Добро. Ами кот вилджера, дай трейдамо. Чекай, нешто да кажем конь. Коню нема ни за сетки. Я идем до вилджера, ти чекай ту. Јај. Идемо до вилджера. Идемо до вилджера, идем. Сада је, сати три... Три и... Колко? 3.49. Добро. Ако сте питате што гледам на сат збок тренинга, имам го пола пет, а ја хочу да завршим бар један видео. Ајде, бро, да ви лирима само што можемо да трейдемо. Čekaj, čekaj, evo ga nego ovdje. Evo ga villager. Ime za ti nemaš posao. Nemaš posao, dobro. Ali, zato onaj tamo ima... Znaš da nudi nešto dobro, jel ako da ništa da nešto dobro. Op, izvini, tu nešto udario. Sorry. Eto, eto, kad ti beš od mene, ti da ćeš upasti šlup. Ne. Ti ništa ne vidiš dobro. Stvarno, ništa ne vidiš. Dobro. Brate, pet temera, ali da zove jednu kaciju. Preš. Ne, ti nisi to potpuno, ti nisi uopšte ne vodat, brate, ne sviđaš mi se. Tamo ima puno villager, to znam, svi se kupili nešto oko moje kuće. Zašto? Evo ovdje treba bude jedan villager, tu sam ga ja zagradio još. Ja mislim, čim sam počeo Minecraft, ja sam ga tu zagradio. I da, ovdje je bio moj konj prvi put, ja sam tu sve bio napravio, mislim tu rupu, to sam sve ja iskupao da bi ga zakupao, da ne bi otišao. To je crni bio. Ja mislim da sam od ovoga već tradeo. Evo njega sam uzeo mač, evo to sam od njega uzeo. Gubim jedan emerald, ali ne trebam. Ovo je dobro, ovo je dobra pomoć. Što nije izbred dobro, kakav dobro? Čekaj malo. Brate, ja kupim još nekoliko ovih i otključat ću i ovo. Ali ja to neću da kupim. Ajde mi vas dobro, što mi nudite. Ti mi nudiš ništa, bukvalno ništa mi nudiš. Da vidim ti. Ajde, trej. Ali ti, brate, ti mi isto mi nudiš kao i ovo. Što sta kao? O, hello, svinja. Hello. Aha, vidite mač, aha. Opa, ti postao seljačina neka. Ti viš šta sada nudiš mi. Opa, sad si drugačiji, ovo ne mogu da kupim, ali zato mi ovo ne mogu, ni. To je bilo to što se tiče ovog videa, klikam se video, lupite like, subscribe se na kanal ako još niste. Pozdrav!